ime Leonix Dežbana. Danas ćemo da nastavimo sa igricom. Kojom igricom? Ne šulja se. To je samo Hamza, nismo ga snimali godinama. Ako želite da snimam kraftke bildi, ostavite jedan veliki like i veliki subscribe. Molim vas, ostavite like i subscribe. Vratila se sve isto, zašto? Sviđa vam se ona muzika. Pa, život je lepravo da žbaniču. Megabuk. Już to je Megabukova, brate. Ne znam, Megabuk. Što mi šalje? 0,1800 svak. A nema, molim te, siđi. No, neću siđi, jesi ti normalan. Uzet ću, imaš Franka. Vidite, imam Franka Langeta. Frank Lange. Ajmo duo. Frank Lange. To je Frank Lange. Najbolji si. Nismo. Oboljela ona. To 150. Dajmo igrat. Jesi ti do sada žbaniću? Nisam do sada, ali sam do sada upalite like. I subscribe. Huha. Jebo raga. Huha. Šta je huha? Džubrejeno, maleno. Zašto žbanica? Zašto žbaniću? Jesi ti normalan? Osmina koga ćeš uzeti? Terla! Pa ti ga ima, dobi si ga. Nikada nisi imao. Nisam ga imao, a sad ga imam. Pa nikada nećeš dobiti. Ne. Au! Mržđu bre jedno. Malenu. Još jedan dan za jedan dan. Ajmo igrati Brawl Stars. Ajde. Ne bibi je hemezl. Napišite u komentarima je li bibina glava čudna. Nije čudna, kosa joj je čudna, pa zato izgleda kao da je glava čudna. Jeste li palca veća od nje? Jo se veći od nje, izgleda tako malo. Vidim ima nešto health, brate. What the fuck? Ko to je? Ajde, dok je barley. Ima super. Idi tamo penje. Nemoj sad umre, baby. Mama će vake za bager. Udi, Dynamite, mrš, džubre jednu malenu. Sam te bilo je hmz. Boga. Sram te bilo Boga. Može se sakt. Bali me nađu. Ma kad ćeš. Kad ćeš banana. Jej! Kako me otrovio? Nemoj me zezati da me otrovio. Za glupost. Je Boga dan. Ne sad. Sam ti bilo. Šta sam se tu stvorio? Šta sam se otrovu stvorio? Upće mu ova vatra. Nemoj je sad rekao. Sram te bilo. Ne znam da stu. Na internet vara! Mice, Boga, mice! Boga! Je Boga! Ne, brali smo treći, da, fair. Bravo! Ajde, to je ovo. Ali sam to kena. Tužno. Sam može pak. Mislila sam da ovo nikad neću reći, ali loša ideja. Sam ti bilo
No, koji Balkan. Ne. Sad ćete vidjeti kako stvarati Spajka. Ako niste znali, to ćete to ću u sljedećoj epizodi napraviti kako stvariti Spajka. Koja uspije, opalite dislike. Zašto? Au, nisam zbrilio, nisam se udario s vama poko. Nije ni pokoš. On je 6, pa nije loš. Ne daj Mike. Najbolje kod ovog je što puca iz daljine. Džubre jedno maleno. Kako si mi ga mogu ubiti, sram te bilo. Baš te. To. Ne! Bar se pokolječi, to je najbolje kod njega. Ništa drugo nije. Evo opet to ubio, a nije. No 4 imam koji su. Bravo, Ken, ma dobro si. Fuck. To je Bibi, Bibi. Ja kad god da vidim Bibi, ja se brinim. Ja me ubila na 100 miliona puta. Dok li ćeš dao jedno džubre jedno maleno, prestani me ganjati. Never. Aš ga dodat čineš. Sram te bilo. Bravo. Ne, Kerman. Zašto Kerman? Ne. Zašto tu stao da džubre jedno maleno usranu? Zašto tu stao? Mrzim ovu vatru. Jebute. Mice. Umaj malo lada. Vidi ovo, nemam više ni prolaza. Kuda se sakrijem? Vlad sobom, 3, 2, 1, hajde odmah. Jačaj se nego. Ne. Majko draga, je ovo normalno? Je li ovo realno? Ti sam malo. Džubre jedno! Ne, kako? Sad Gabi džubre jedno maleno. To mi se uvijek dešava. Pa svaki dan mi se to treba dešavati. Kako da ubijem nekog za jedva i pol dana. Onda počne da... Hamza otišao u WC. Zašto se otišao u WC, Hamza, sram te bilo. Znaš da će me gledati čut. Okej, to završimo. Ako se svi sada obavezno bacite veliki like i veliki subscribe. Tako da.